Vlado! Vlado! Šta to radiš, dođavola? Naslagao si eksploziv nasred mosta. Šta ti je? Naredba. A ti povuci ljude dalje od mosta. Šta hoćeš time da kažeš da ih povučem? Što namjeravaš s mostom? Srušiti most. Most? Jest, Ivane. Dinamitom. Slušaj, Vlado, taj most, to je naša jedina nada i spas. A ti hoćeš da ga digneš u zrak? Da, Ivane. Ima da leti u nebo. Ko ti je to naredio? Ako te baš zanima, vrhovni štab. Ma nemoj. E vidiš, mene baš zanima kad se radi o mostu. Pokaži mi naređenje vrhovnog štaba. Pokaži! Šta je, Đuka? Kakva je to gužva? Vlado, diži most! Koliko ti treba da srušiš most? 2 minuta. Diži ga odmah u vazduh.